posle mi neko da mi tu prebacuje za jebače mesto, nemaš šanse, brate, ja sam takav, znači ja priču od crkve, vlada ne uzem među po nebi. Dobro, ja sam tako što onaj dan. Alo, ja da sam rekao, ja da sam poslao moje Kevi da mi pošalje slona da nađe, ja ona bi našla slona. Neću ženu 70 godina da maltretiram, znači oni su stariji, bolesni. Ja sam zadužen da spremam tu slavu svake godine, ne da mi ništa, pipler su bolesni, oba i jako su bolesni, jako su bolesni. Neću da ja nju maltretiram, da ona sad još o tome razmišlja. Ja razmišljam da su kod kuće se snašli, da, ne. Da ona me i gorešnja škrtica, znaš, škrtica, ja, brate. Ja sam poslao drugarima, moj moj bi poslao što sam god htio. Neću, ne. Ha? Pa debil kao bre. Laže, šta je to bilo? Ja to ne znam. Pa debil kao bre. Ja sam mislio ti si došao ovdje i počeo... Ne, ona je to juče rekla, ne danas. Ali neću uopšte da budem. Juče meni rekla da ja... Neću da s takvim osobama u sobi za ovaj dan. Neću. Ja ću da izađem napoj. Kad ona dođe danas za ovaj stoj, ja ću da izađem napoj. To preže, to. Dok nam prođe 12. Ona će to drži predavanje, meni vera nauke, nešto. Ja sam rekao da razpičiš. Mogu da, možda mi se rastroj. Ali ja Jacksonov, koji mi ne bi drugo, nisam teo da se parče mesa. Danas za stolom ovdje. Ha? Pa nema šanse, druže, nikad bude bilo čija slava ovdje nećeš. Od Viki sam uzao mantije jer sam vidio. Nekoliko mantija sam pojao što mi se baš jadao. Pa neću niče da uzimam ovdje, nema šanse. Da li ja sutra padem po to da neko mene zbog komada mesa da me proziva? Ne, nikad. Ova prišta, Nena sinoć Luni, kao ja sam ti dala prva naranču kad si mi dala. Ali ti si joj mesto na njenoj slavi. Ne, nego ja spavam, ona mi došla i stavila mi na krevet. Da, pečenje. Ja ostio tu na sto i ovako, evo, kunem ti se, evo. Pa, evo ovako, pače me samo, evo ovako. I naišli čolak, naišli ne znam ko, tu pet ljudi i Milica i razgrabili. Nisam, evo, jedno pače samo. I kao, joj si moje mesto, tako mi sam. Da. Namisto? Pa jebeno i ti, mater, da ću ti kupići sad prase, jedno čini izađe. Posjeti ga u kore Đorđe u 64 koja je već. Uspuno je na kuru. I opalio s čoškama. Ovako sam palio, evo ovako. Sve opalio, sve u cijela trpela. Evo da je ovako ravno šako, nema toliko. Zato mi jedan pukla, skočila mi kost. Ovako na gore, ovako. Jebi ga. Danas mi skidali kolice, danas mi je opasno pala ruka, nešto ne znam. Nisam mogu da zaspim kad sam se vratio. Pa ni molim, to je ruka. Da, mi rapido, ne mogu manj prza, evo, ovo mi je sve što mogu da pomeni, evo. Dobro, dobro, vidim, može, evo. Ne,